Zdravo, dragi moji! Za sve vas koji volite čorbe, evo jedan odličan i ukusan recept za krem čorbu od povrća i mesa. Mi volimo čorbe i spremam je često na razne načine. Ovu čorbu kuvam sa svinjetinom ili junjetinom i morate je probati jer je pravi izbor vitamina. Od sastojaka bit će nam potrebno 500 g svinjetine ili junetine, jedna veza zelena, pola celera, dve glavice crnog luka, dva krompira, dve kašike sirćeta, pola čaše kisele pavlake, tri čena belog luka, peršunov list, vegeta, biber i so. U toplu vodu stavljam meso isečeno na komade. Kuvaću na umerenoj temperaturi. Prilikom kuvanja meso će puštati penu. Evo ovako izgleda i to ću skidati. Kad prestane da se stvara ta veća količina pene, u vodu dodajem crni luk, šargarepu zelen, sve vreme ću kuvati na umerenoj temperaturi. Dodajem i dva krompira koja sam isekla na komade, tako da će se sve kuvati zajedno. Dodala sam i kašiku vegete i ostavljam da se kuva dok povrće ne omekša i meso ne bude meko. Sve je kuvano. Iz ove supe ću izvaditi i meso i povrće. Meso ću iseckati na sitne komadiće, a svo povrće stavljam u blender da izblendiram. Vi možete isto tako ili da propasirate. Sve je jedno. Ovu gustu masu od povrća vraćam u supu. Nastavljam da kuvam na umerenoj temperaturi. Dodajem i meso. Ova šerpa je zapremine od 5 litara. Meni je ispalo oko 4 litre čorbe. Evo ovde dodajem i sirće i sada dodajem beli luk.
vi možete da odredite gustinu čorbe po vašem izboru uz dodavanje vode, naravno. Meni je ispalo oko 4 litre čorbe. Ovo moram da mešam sve vreme da ne zagori zbog povrća. Evo vidite, malo sam dodala vode da napravim gustinu koja mi se dopada. Tiho vrijucka, mešam obavezno. To ne treba dugo da se kuva, pošto su svi sastojci već skuvani, i povrće i meso. Sada ću isključiti čorbu. Ovde imam pavlaku u koju dodajem seckani sveži peršun. Ovim ću začiniti čorbu. Malo ću pavlaku da razredim s čorbom i onda postepeno i lagano sipam pavlaku nazad u čorbu. Evo ovako, dodajem kašiku po kašiku. Probajte ovu čorbu, izuzetno je ukusna. Ko voli, mora da je isprova. Uz ovu čorbu možete da jedete bilo koju vrstu hleba, vrlo je hranljiva i zasitna stvarno. Može da bude čak i glavni obrok. Evo ovako izgleda. Ja volim uz prepečeni hleb. Ako vam se video dopao, lajkujte, delite i pratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobijali sva obaveštenja. Veliki pozdrav!